lavoro. Stavi ga uči. Evo ovi iz okreta potezi su mnogo rizični, ne treba raditi. A ovako te puči odmah. Uđi rukama, to. To maleni. Uđi rukama i lopti koje. Evo ovaj debeli sudija mi mnogo ili puši. Ja mi je sudija sad u subotu, dok neko sam se da. Kaj kog ti je bol ti jebe? Pa ne vidi se ništa. Završi nogom. Nogom završi. Ovako ja skoč. Radi, radi. Dobit će ga, Bor. Nema. Ajde, Boro! Dobit će ga, Bo. Odgrizi mu pertu. Dobit će ga, Bo. Šta se radi? Ne znam, brate. Aj, prasno, zbudili mi ne znam. Gdje to kaže? Ajde, Boro! Mogu da snimamo njega, jebote, kad uđe, pogled. Ne vidi, zakloni celo uđe. Ajde, Boro, uda... Udari. Ne smiješ odavde da se dere, smaraj se. Kome smaraj, ima i širen se odavde. Da se gledajte jedan, ovako majgeri pobjede. Smiješ tamo s druge strane da se dereš, da je bolj. S druge strane možda se drži. Thank you.
Ah, ne vem.